bi se pohvalio u smislu kako, kako treba budem neki pozitivan primer nekom, ali to je najbolji primer negativan kad je neko klinac, kurčevit, kad je neko onako pun samopouzdanja, ali onako bez pokrića. I sećam se tog trenutka, to nikad neću zaboraviti, pošto smo pobedili 1-0 mojim golom, ja sam došao i ono penal serija i rekao Lotaru, šefe, ja peti, ja ću da dam taj peti da rešim. I peta serija, izvižduc, ja idem na lopt, ja se smijem. Ja srećan, ja kažem sad ću ja vama da vam ne pričam aj ružne reči, sad ću ja tu, dao sam vam gol u regularnom, sad će mojim golom da mi prođemo dalje, pa to je ono, šta nam mora. E, sve to razmišljanje me je skupo koštalo i onda zalećem se kao na lopti, pa kažem da li da šutnem u ovu stranu, da li da šutnem, neodlučno. E, to je ta neodlučnost koja na tom nivou skupo košta. I ja od toga da li ću da šutnem u jednu ili drugu stranu... Po sredi preko. Kao ajde da podigne. Znaš kao, da li levo desno, ajde, znači nije ni jedna ni druga, nego ajde podigne. Kao jer golman će da legne, da se baci negde i ona da ide gore. I ona, Roberto Baggio 94. Znači, ove, da, dobro, ona je jako šutno, ovo je bilo ono kao nešto... To se dešava sve na St. James Park. Da, sve na St. James Park. Tako se ni Šajgivi nije bacio tu. Da, ni ukopan. Ukopan, da. To mi je najbolji stadion na koji... Da, jesi, predivan, da. Super. I je skiljena, najluđi. Tako da, a osjećaj je poslije, to je sad čudno kod mene, kod moje lude glave, to mi sada, mi to dobro dolazi. U teškim situacijama ja sam smiran. Nisam paničan, promašio sam penal, proći ćemo dalje. Ništa strašno nije, šta promašio sam penal. Znači, ni trenutak očajanja, ni trenutak ono, kao, jaj, ste moguće, ne, okej, okay. I otiš. E, to je sad što u ovim situacijama ti je dobro kad si na nekim rukovodećim pozicijama, da shvatiš da je logično da se desi loš trenutak i da moraš da ga prebrodiš, da moraš da ga pobediš, da se ustaneš. I tu kažeš, pa dobro, šta? Bili su porazi pre nas i bit će i posle nas i to je logično. I bit će trenutak kad ćemo osvajati titule i trofeje i kad ćemo igrati Evropu, bit će i kada toga neće biti. Tako da samo je bitno da imaš kontinuitet, da veruješ.